Pa ja nisam baš u nekim velikim porocima, ali ja se ovaj trenutno, vratno je to povod, što sam ovdje, pravim jedan dosta ambiciozan, režiram jedan dosta ambiciozan film koji se tiče organizovane trgovine narkoticima, mlade generacije koja kroz to prolazi, odnosu roditelja prema drogama i svemu tome slično. Tako da, imam dosta informacija trenutno i nekoj situaciji što istražujemo već više mjeseci radeći na tom filmu i ovo je vjerojatno je to razlog što mogu na kompetentan način da govorim o toj temi. Ne samo da bude začuđen, nego bude apsolutno šokiran podacima. Znači, podaci vezani za, i za trgovinu narkoticima, i za cenu narkotika, i za dostupnost narkotika, i za uopšte taj začarani krug koji je trenutno u društvu su više nego frapantni. Tako da, svi zaista mi mislimo da puno znamo, ali situacija je više nego alarmantna u toj oblasti. Zaista, zato što droga nikad nije bila jeftinija, nikad nije bila dostupnija, nikada država nije bila nemoćnija da se suprotstavi organizovanoj trgovini. Tako da, cijela priča realno eskalira u jako lošem pravcu. Da, u školskom dvorištu i to za veoma mali novac. Mislim, ono što je poražavajuće, znači ću ja danas, o čemu ću verovatno pričati na tom panelu, je da vi vaše sada, ja imam neku decu u tinejdžerskom uzrastu, vi ne možete njih da pošaljete u bioskop da pogledaju film i pojedu kokice bez 1000 i nešto dinara po osobi. A za 500 dinara njih dvoje mogu da kupe tabletu ekstazija i da naprave sebi zabavu. Znači, to je ono što je, na primjer, dosta šokantno u cijeloj priči. U svakom slučaju je to neka emisija ovog filma koji radim, kako da se prepoznaju ti neki prvi simptomi dok je još vreme. Međutim, problem je, kažem, zato je to jedan začaran krug. Problem je što roditelji i deca sve manje komuniciraju, što se praktično ne viđaju kada se kada deca idu, izlaze u grad, roditelji već spavaju, imaju potpuno drugačiji bio ritam i jako malo komuniciraju. I roditelji sve manje i manje poznaju svoje decu. Dakle, je to još jedan od bitnih problema sa kojim se suočava cijelo ovo naše društvo. Znači, ta trka za zaradom, za bukvalno preživljavanjem je nas kompletno udaljila negde od sopstvene dece.